moram da ustanem prvog kad pričam sa vama, pošto smatram da treba da vam na taj način odam jedno poštovanje koje vi, vaša supruga i vaša porodica zaslužujete. Imate moju podršku, treba da pevate prelepu boju glasa i prelepo izgledate. Pa ne, vi ste meni užasno simpatični. Došli ste u tom sakou baš kao Zdravko Čolić. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na Prvoj.